Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Danas je ponedeljak, 10. jun. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. A da li će meso koje je vraćeno iz Rusije ipak naći put do domaćih potrošača i kakva je uopšte procedura u takvim situacijama u ovoj temi, ali i ostalim, razgovarat ću sa članom Saveta za poljoprivredu Pokreta Dveri, Goranom Malčićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Gde će završiti ovo meso koje je vraćeno iz Rusije? Kakva je procedura? Pa, pretpostavljam da će većinom završiti kod nas na tržištu, a s tim što je to poprilično velika količina koja bi mogla da prođe kroz trenutne kanale gde se plasiraju, gde te proizvodnje plasiraju svoje proizvode. Tako da, ne znam da li ste primetili, odmah posle te zabrane krenuli su i reklame baš tih klanice koje su dobile tu privremenu zabranu na TV-u, i onda počinje marketinški da se obrađuje tržište da bi se opet plasirala ta količina robe kroz preradu, kroz domaće lance, pa verovatno i za izvoz, ali uglavnom će dovoljno da se forsira. Jer u dnevnoj štampi možemo videti reklame tih proizvođača koje zaista po specijalnim, imaju sada specijalne akcije. Odmah je marketing služba mora da odradi svoj posao. Jeste, ta količina mora negde da... Mora negde da završi i ona će završiti kod nas. Pa kod nas verovatno najviše u preradi i tu će najveći akcenat, jer ta prerada, dosta je to, ta količina, pogledajte, naprimer mi u aprilu samo ove godine smo uvezli preko 1100 tona junećeg mesa. Dakle, mi smo uvezli meso. Uvezli u Srbije, spremno, znači, za opet za preradu i da se plasira. Dakle, hoćete da kažete da smo mi uvezli meso i da smo isto to meso koje smo uvezli pokušali da izvezemo za Rusiju? Pa to je, znate kako, izveštaj ruske te agencije za zaštitu potrošača, odnosno za kvalitet hrane, je dala da su prekršeni, ozbiljno su prekršeni uslovi trgovine, odnosno pravila trgovine. Znate, kad vi imate, kod njih imate i upozorenje, to je kao žuta, dobijete žutu tu markicu, gde bi se prilikom svakog uvoza vršila inspekcijska kontrola. Znači, oni čak nisu dobili ni žuto, odmah su dobili crveno kao zabranu. Samim tim, domaći proizvodjači, ovi koji su na spisku, ovo četiri proizvodjača, nisu dali adekvatan razlog zašto im. Nego su rekli da im je to dosta sitne neke nepravilnosti, zbog sitnih nepravilnosti se ne zatvara tržište, tako ne zatvara se, jednostavno sad da stavite blokadu zbog sitnosti. Da li vas zadovoljava odgovor koji su naši proizvodjači dali, a to je da to meso nije neispravno, već da nije dovoljno dobro? A šta znači nije dovoljno dobro? Znači, meso ili je dobro ili nije. Samim tim, prilikom kupovine u jednom svakom ozbiljnijem lancu domaćem, vi imate veterinarskog inspektora na samom prijemu, plus radnika iz te. Znači, dva čoveka koje kontrolišu i bave se, znači, u jednom marketu. A zamislite neki Carnex ili Zlativni, te velike industrije, pa nemoguće da su primili robu koja nije dovoljno kvalitetna i onda nisu videli pa su poslali u Rusiju. To se ne radi tako. Ali čekajte, što sad nama to govori ako vi kažete da će to meso završiti kod nas u maloprodaji? Da li to znači da se naš zakon razlikuje od njihovog i da kod nas prosto ili veterinarska inspekcija ne radi svoj posao dovoljno dobro, pa prosto može doći do nekih zaobilaženja propisa, da tako kažem. Pogledajte, sad se stvorila tu sliku šta će se desiti sa tim mesom. Mi ništa bolje meso ovde nemamo, već bez obzira da li su Rusi zaustavili, mi samo još gore imamo. Bolje će dobiti Rusi nego što mi imamo ovde na tržištu. Tako da to što će da se vrati ovde, uopšte ne vidim kao neki problem, zato što već imamo džubre od otpada, od mesa. A zašto to kažete? Pa zato što sam radio baš u tim kanalima, 8 godina sam radio baš samo meso i voće i povrće. I znam vrlo dobro i bio sam učesnik u delu uvoza i znam koje meso se uvozi iz Evrope, koje ne može da se koristi. Pa to su, dobar deo je otpad koji je apsolutno tamo, koji se davo za kučiće i mačiće, za njihove da se prave parizeri, oni su zabranili čak i to. Jer jednostavno ima previše aditiva, previše hormona, antibiotika i jednostavno nije ni za životinje. Onda se to spakuje i doveze se kod nas kao, eto, meso koje je jeftinije. Nije jeftinije, samo je lošije.
Stvarno, isto bi bilo da mi imamo istu kafu sada i da kupim ja jeftinije. Ne, ja sam kupio lošiju, a vi ste kupili bolju. E, to me razlika, ništa mi razumije. Hoćete da kažete da je naše tržište otpad za Evropsku uniju? Tako je. I to bez problema. E, tu se toliko ima primjera da vidim piletine, na primjer, pa pogledajte samo pileći mom. Mislim, pileći mom nigde se ne koristi. To su, ako nas je promjene zakon na deklarisanju i umjesto mesa sada vam stoje samo proteini, ukupan zbir proteina. Proteini su i kljunovi, i hrskavice, koža, taj mom koji se ovdje uvozi. Ja sam od prošle emisije kad smo gostali rekao sam informacije za viršle od 199 dinara na polici u marketu. Sve sa trgovačkom maržom, sa PDV-om i tako dalje. I onda sam otprilike gledao ko je šampion u tome. Sad sam došao, našao sam za 169 dinara te isti. Ko je šampion? Pa ne bi da kažem. Oni su, kako da kažem, oni su se uskladili sa zakonima našim i oni nisu krivi. Krivo je to tržište kako jeste. Oni svi ispoštuju zakon, a mi na kraju dobijemo... Ali, hajde sad da vi nama recite, često možemo i vidjeti, ne znam, meso na sniženju, pa pileći, evo sada imamo akciju jednog trgovinskog lanca, nije ni važno, ali od prilike čini mi se da pileći batak košta oko 120 dinara. To je cena od prilike... Pa ne znam, eto, ali hajde, možda i dve flaše vode. Da li je realno, ako pogledamo tu negde neku, ako postavimo tako stvari, da li je realno da to bude cena mesa i šta nam govori ta cena? Pa nije, ali pogledajte sad još jednu stvar, na primjer, taj jedan proizvođač, sad ja ne znam da li je to svež ili je smrznuto to što je na akciji, to je isto velika razlika, jer mi uvozimo dosta smrznuto. Oni nama prodaju to kao svež. Ali pogledajte sad još... Zapravo oni nama i ne kažu, ali u ambalaži izgleda sveže. Dobro, ne bi trebalo posle zamrzavanja ili nešto da se videla bi se razlika, ali opet hoću da kažem jednu stvar, sve i da je tako, i da je taj jedan proizvođač, da ga i neki lanac pritisnuo da spusti cenu. Znači, to je pritisak gde vi nemate... Ja sam radio baš nabavku i radio sam baš za te lance, sad sam izašao s druge strane i da kažem kao sa ove strane gde su prodavci. I jedna i druga strana mi je jasna. I ovi koji su trgovinski lanci, oni pritiskaju proizvođače na najnižu cenu, pa makar i pod uslovom da taj proizvođač zna da neće više raditi sa njima, mora da se napravi neka akcija dobra. Odnosno, desi se, na primjer, da vi imate iz uvoza dosta jeftinije proizvode, pogotovo pileće iz Hrvatske, imamo dosta jeftine pileće batake. Jer, znate kako, tamo gde se upumpavaju ti hormoni u te batake, sada ne kažem da li je to levi ili desni, ne znam tačno koje, nisam bio u toj proizvodnji, ti bataci se odstranjuju posle prilikom obrade i oni se šalju opet u zemlje trećeg sveta, a mi smo za Hrvatsku, mi smo zemlje trećeg sveta, što je najgore. Tako da mi uvozimo dosta tog, to je opet otpad, to je deo, znači ono koje regulativa neće, Evropska unija neće da prihvati. I ko će da prihvata Srbije. Dakle, uvozimo lošu junetinu, uvozimo lošu piletinu. A šta je sa ćuretinom? E, za ćuretinu, pa i nemamo neko tržište ćuretine. Iskreno, imamo jednog onako ozbiljnijeg proizvođača. Ali također uvozimo isto iz Hrvatske. Pa isto, onda možete samo da prepostavite. Šta je sa svinjetinom? Pa tek tu je, znači samo kad krenete domaća proizvodnja, mislim, i uvoz, sve je izmešano. Ne znam se šta je, zato ne kažem, isto je kao i sa junetinom, nikakve razlike tu nema. Vi imate ovde isto proizvodnju koja se gasi s jedne strane, s druge strane imate uvoza iz Bosne, koji je nekontrolisan s jedne strane, i imate kontrolisan uvoz. I sad na tog jednog seljaka, koji je proizvođač, spadne ceo taj teret te mašinerije, pa on ne može da proizvede kvalitetno ništa. On može samo da proizvede najjeftiniji proizvod. A što? Nije onda niko kriv, a mi jedemo to. Nije proizvođač, nije kupac, ovaj je trgovac, nego je na kraju kriv kupac koji je kupio jeftiniji. Odnosno, nema para da kupi skuplje.
Razumete? Imamo i kampanje, naravno, imamo i kampanje određenih trgovinskih lanaca koji motivišu potrošače da kupuju proizvode koji su proizvedeni u Srbiji, samim tim mislim i na meso. Da li je to marketinški trik samo ili mislite da je ipak bolje kupiti nešto što je domaće proizvodnje? Pa, kako da vam kažem, u svežem mesu ne može toliko da učestvuje uvoz. Kad je sveže. Znači, ne može toliko dugačak je put da bi se dovezlo iz uvoza i da se to sve isplati na kraj kraja. Tako da, ono što je problem, što opet se dovodi do toga da je to samo najjeftiniji proizvod. I onda, kad kažete domaće, super, i to treba podržavati. I to je lepa stvar i to bi bilo dobro kad bi se motivisali ti lanci od strane države da to što oni rade, što ulažu u marketing, evo jedan veći trgovanski lanci čak i onako napravio cijelu jednu policu, pa onda su to sve domaći proizvodi, ali oni nemaju podršku nijotko. To je njihova ideja i njihova realizacija kroz televizijske reklame i tako dalje. Ako oni vide tu neki ekonomsku dobit, nastavit će. Kao što vidimo, nisu nastavili, to je trajalo prošle godine nekih mjesec dana, vidjeli su da od toga nema nikakvog benefita i ugašena je cijela priča. Znači, ne možete pustiti samo trgovca da se oni bave tim oglašavanjem. Znači, mora da se da tom trgovinskom lancu, ako je on oglasio za domaću, pa šta on ima od toga? Ako kupac ne prepozna, a on se jedini reklamira tu, znači, jednostavno, država je ta koja treba da pogura u stvari cijelu tu priču. Da podrži i oni dodatno marketinčke da se potrži, ako je taj trgovinski lanac hoće da se promoviše kao domaći proizvod, pa onda treba to odraditi malo kvalitetnije. Znate, ranije je bilo, imali ste i samo vi, i opet se u Francuskoj gde imate, i ranije su postavili i sliku, odnosno celo to poljoprivredno gazdinstvo, odakle vam dolazi taj proizvod za voće, to sam i ja radio, ali to je ta komunikacija između kupca i onog proizvođača, jer ta linija mora da bude što kraća i da se upozna taj kupac sa onim ko proizvodi tu svinju, da li voće, da li je sasvim svejedno. Mi ne znam i dalje, ovdje se otkupljuje samo najjeftinije. I vi nemate pojma, to je jedna klanica, ona radi za sva ta četiri, na primjer, četiri, pet sistema, koliko je, svi oni uzimaju iz istih klanica. Četiri klanica, četiri sistema i onda samo menjate koji je jeftiniji. Pa tu nema nikakve sledljivosti, nemate nikakvu podršku domaćih proizvodjača. Vi bi trebali jedno poljoprivredno gazdinstvo da stavite, pa kažete, sad ovo gazdinstvo promovišemo kao domaći proizvod. E onda je to promocija domaćih proizvoda. A ne kupujete na tržištu ono što je najjeftinije i kao domaći proizvod se postiče. Pa nije ni tom proizvođaču dobro da radi i da prodaje svoju svinju ispod cene. Da bi samo ispratio ono što iz uvoza dolazi, da bi on spustio cenu, da bi bio konkurentan na tržištu. To nije podrška ni proizvođača, niti tog sistema koji radi, niti samo kupce da kupi kvalitetni proizvod. Sve je promašeno onda. Samo je marketinški obrađeno kao... A na kome je odgovornost sada kada razgovaramo, da li je odgovornost na trgovinskim lancima, da li oni trebaju... Oni nemaju nikakvu odgovornost. Zapravo proizvođači snose odgovornost. Zapravo, kad pogledate, sve je urađeno, na primjer, evo promocija za zadrugarstvo. To bi trebalo da se spoji, da je ovdje normalno to, da je zdrava priča, da neko stvarno hoće to da razradi. Pa eto, jedna ta zadruga da se spoji sa jednim trgovinskim lancem i da se tu napravi konekcija i direktno... Mislite na trenutnu akciju vlade? Tako je, akciju, ja moram tako da nazovem, pošto to je samo farsa. Pa mislim, nemojte da se ne lažemo, to stvarno ljudi koji otvaraju zadruge, njima nekako, pa što koga će da čekaju da im dođe gospodin, da ga ne imenuje, mislim, smešno je. Plus on ne zna ništa o tom, o čemu da pričamo dalje. Mislim, kako može neko da se bavi, vi stavite nekoga, pa i u sektorima se bave ljudi koji ne znaju ništa o tome, njih stavite da se bave nekim stvarima. Mislim, to su ozbiljne stvari da bi se bilo ko tako uzeo i 500 zadruga i pričao o tome i dok li smo došli, gde su rezultati tih akcija. To je samo na papiru ko može da tamo dobije neke subvencije i dobio subvencije države i to je to. I šta dalje? Dakle, još jedan mehanizam. Nema mehanizma, tako je. A samo mi recite, po vama, ko snosi odgovornost za situaciju? Pa prvo, po meni država. Država je prva i posljednja. Nema između niko. Svi između se usklade sa onim što su i mogućnosti.
I tu ne možete kriviti ni proizvođača, ni trgovinski lanac. Svi oni rade po zakonu, trude se da nađu neke rupe u zakonu kako bi opstali, kako bi sebi napravili neki profit od toga. Ne možete ako je taj trgovinski lanac odradio sve po zakonu, vi ne možete njega da krivite. Pa koja je njegova odgovornost? On nema socijalnu odgovornost ili ne znam ja, što bi mu to trebalo. To su privatni kapital i jednostavno vodi se sve oko novca. Ako mu date motiv da on zaradi neki više dinar na to, on će tako i da se uskladi. Ali ako nema nikakvu podršku, pa onda što bi se bavio tim uopšte? Dakle, neophodno je da potrošači budu informisani i edukovani. To je najbitnije za potrošača, da bude edukovan, da shvate šta je industrijska proizvodnja. Industrijska proizvodnja, kad pogledate, na primjer, robnu marku, ovaj trgovinski lanac, pa evo, Lidl vam je samo robna marka. To nisu proizvodi koji se proizvode u fabrikama i da se plasiraju kao takvi. Ne, nego se proizvode za Lidl. Šta to znači? Znači, ako sam ja Lidl, ako sam kupio sada masu od 500 nečega, ja ću dobiti nižu cenu. Ali to nije kvalitetan proizvod, to je samo najjeftiniji na tržištu. I onda je to postavka najjeftinijih proizvoda koji se na kraju plasiraju ovde kod nas kao potpuno neki novi brendovi koje mi ne prepoznajemo ovde. Ljudi se zalepe za to, zato što misle da je došlo s neke strane koje je opet kao Nemačka ili ne znam ja, nešto kvalitetnije. Nije. Nema tu nikakve razlike. Samo možete da dobijete kombinaciju aditiva i GMO. Znači, to je jednostavno... Ali na svojim policama imaju uglavnom strane proizvode. Pa imaju, ali šta to znači u Poljskoj? Pa Poljska proizvodi GMO za svoju stoku, za sve živo. Pa oni su 2017. tražili, molili su, zahtev su poslali Evropskoj uniji da GMO hrana koja ima učešće 97% u stočnoj industriji, da se smanji učešće GMO hrane kako bi konvencionalnu hranu, kako bi napravili balans. I znate šta su dobili od Evropske unije kao odgovor? Da to ne može tako. Jer oni su uskladili, dali su novce za proizvodnju toga, da bi se ta roba plasirala kroz ove lance koji su sad, eto, kod nas dolaze, prisutni su i tako dalje. Znači, taj kanal je plaćen debelo da bi sad neko tu nešto rušio. A ko u našem okruženju od susednih država, odnosno u Evropi, koristi GMO? Pa eto, na primjer... Ili možda bolje pitanje, ko ne koristi? Ko ne koristi? Pa evo, na primjer, vi pogledajte, Nemačka ima striktni zakon. Svi uglavnom koriste. Svi. Uglavnom svi. Ali, Nemačka neće dozvoliti da se uvozi tek tako, bez obeležavanja. Velika razlika je između proizvodnje GMO bez obeležavanja, bez deklarisanja i onog gde ćete naterati... Pa zato što će kupac da vidi da tu piše da je to proizvod sa GMO, znači sastavom, sirovinom. I to, na primjer, u Nemačkoj je strog zakon oko toga. Postoji delimična proizvodnja, ali morate da je deklarišete. I sad Nemačka će forsirati, oni plaćaju da se ovo sve što ide za sve, pa njih ne zanima. Ako mi nismo stali iza toga, ako vi niste tražili, pa onda kupujte GMO kako god, mislim, nebitno je, nemate nikakav zakon oko toga, prihvatate sve ovako, pa onda je za vas to sve prihvatljivo. Mi nismo se odbranili od toga, niko nije rekao, eto, mi nećemo. Oni su nas uslovili sa učešćem u Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Mi nemamo dovoljno robe ni rusko tržište, ni evropsko. Mi smo već za centralnu Evropu, nemamo dovoljno robe i za Rusiju. Ka šta će nama Svetska trgovinska? Ali ko još u Evropi ne koristi GMO? Evo, recimo, konkretno uvozimo dosta salata, možemo videti u našim prodavnicima salata iz Italije. Da li već možemo imati negde bojazan da je to iz genetski modifikovanog uzgoja ili ne? To nije toliki problem koliko je, mislim, kad pogledate salate, svi tih, jedna je stvar GMO, znači menjanje genetskog koda, a drugo je što su masa te robe, i prošli put smo se dotekli, imati paradajz, najviše imati u tim paradajzima menjanje tog, znači, uopšte tih hibrida i načina koliko se promeni to seme. Jednostavno, vi i bez GMO-a vi ćete opet
dobiti proizvod koji je plastičan, koji nema u sebi dovoljno vitamina, nema minerala. Jednostavno, on je tako napravljen da izdrži klimatske uslove, da izdrži i hladno i sve ostalo, ali ta ljuska, evo sad smo pričali o jabuci koja stoji dva meseca na toplom na terasi i ništa joj se ne dešava. Razumete? A ona nije GMO. Ona je samo njena kora i sve. Ona je patent koji je napravljen da ne može ta bubica kad dođe, ona ne vidi to kao prirodni proizvod i ona se okrene i ode. Neće da uđe, znači kako crvi, to nema šansa da pipne takav proizvod. Dobro, i ove jabuke sada trenutno što su na pijaci, to su sve od prošle godine, je li tako? Jeste, ali hoću da vam kažem isto i tu razliku. To nije recimo GMO. Ali šta ćete dobiti kao drugo, alternativu? Znači, nije stvar da stavimo kao ono što je GMO, to je loše, a ovo što mi proizvodimo, to je dobro. Pa nije. Mislim, pogledajte, samo isto je patent, kao i patent što je GMO. Da li su te jabuke i da li je to, odnosno voće i povrće, previše prskano da bi opstalo? Jeste, pa kako ne? I da bi... Jer oni imaju i zaštitu na sebi posle branja. Pa onda, mislim, pogledajte, vi ste, skoro je bilo pre par godina, neki domaćin ovde se setio da prska sa hemijom koja se prska i u pomaranđe i limun. I da bi sačuvao krompir. I onda ne mora da koristi raskladu kao što je potrebno za čuvanje, odnosno da ima kontrolisanu temperaturu, nego jednostavno naprska krompir i on tako stoji, nijedna bubica neće da mu priđe. Znate, vi kad je pomaranđe, limun, kad se ubere sa drve, to on je mat boje. I onda ono što mi vidimo onako sjajno, to je u stvari hemija koja je naprskana, odnosno vosak, da bi se sačuvala da on u transportu od preko 1000 km, dve, se ništa ne desi. A onda, eto, tako dobijeti na krompiru i nisto nešto. Postoji neko voće koje se možda ne može prskati ili ne može proći neku obradu? Pa mislim, pogledajte, evo, salate i tako ti proizvodi luk, mladi luk, tu nema potrebe za hemiju. Ko stavi, to je stvarno zločin. Mislim, zašto bi stavljali da bi dobili malo kao veći i tako da. Znači, to su proizvodi koji apsolutno nemaju potrebe za i domaći proizvod, mislim i uopšte cela, kad pogledate povrće, jako mala zaštita im treba i čak i ako svako ko ima na internetu pogleda može prirodno da napravi zaštitu i to je moguće, samo nemaju motiv da se ljudi bave time uopšte. Niko ovde ne brine o zdravlju, svi brine o ceni samo, a priče o zdravlju i o zdravi proizvode koliko hoćete. Ali na terenu se to ne vidi, ne radi se. Samo domaći proizvođači koji su male, porodične gazdinstva, oni brinu i to je super, ali i oni se umaraju, ljudi, znate, mislim, vi samo ako imate, nađete plasman siguran, onda se isplati ceo taj vaš trud što ste se bavili kvalitetom sa svog domaćinstva, sa svoje zemlje. Ali ako vas stavite na policu i vas porede sa onim uvoznim proizvodom koji je neka industrija, onda se gubi cela ta priča. Ne možete vi da se takmičite sa takvim nečim. Znači, mora da se izdvoje. To nisu, ne treba ni da im se uzima. Pogledajte, vi kod nas je sada kao organska hrana ili nije organska hrana. Pa vi u Francuskoj imate Progress Health Nature, imate pokret koji je, kad je došla organska hrana kod njih, oni su rekli, da, vi nama sada stavljate ovde neke preparate koji su delimično hemije. Mi ne koristimo hemiju i ne želimo sa vama uopšte da razgovaramo. Oni sad imaju posle 20 godina najskuplju hranu tamo u Francuskoj, najkvalitetniju. Nemaju ni jedan sertifikat. Razumete, to mora da se odvoji, nije to stvar, ali i ovdje kod nas je to izmešano i sad se više ne veruje ni na pijaci organskom, a to je sve ovako, to je sve onako. I to lako ta priča. Da li treba da verujemo ili ne treba da i dalje treba da budemo? Pa treba verovati, ali treba i otvoriti oči. Jer vi ne možete da dođete, to je ono što sam rekao i prošli put. Vi imate organsku pijacu, to je subotom i eventualno nedeljom do 12 sati na pijaci tamo. Posle toga očekujte da će neko da stane na tu tezgu i da će da se desi neka promjena, neko će kupiti proizvod onaj komercijal i stavit će na tezgu. Ja sad ne tvrdim da je, ali to je tako, dešava se i znam milion priča. Ali ne možete doći u 4 popodne kad se naspavate pa kao, pa neće da vas čeka niko, on ide na zemlju da radi dalje, on je do 12 studio, mora da se bavi svojom tamo obradom zemlje. Osim Francuza koji, kako kažete, jedu najkvalitetniju hranu. Samo privilegovani, ne svi. Da, pretpostavljamo i tamo da je, naravno, da je što je kvalitetnije, da je skuplja. Ali koje još zemlje
paze na kvalitet pa, hrane i uzgoja? Italijani su tu. Mi od Italijana ništa nismo naučili. Toliko su nam blizu i toliko vode računa o svom brendu, o svom proizvodu, da mi, a mi smo apsolutno dva različita sveta. A Španija? Pa Španija je toliko proizvodi GMO-a da oni su među prvim eksperimentima neuspelim u Evropi. Oni su uništili svoju proizvodnju komplet sa GMO-om. I njima više niko ne veruje tamo i ta hrana je Španija uopšte više nema vrednost. Ne vredno je se tako. Razumete, to je veliki problem kad neko tako pusti samo da se promeni celu industriju su promenili ka tome. Albanija, možemo naći u našim trgovinskim lancima paradajz iz Albanije i krastavac iz Albanije. Kakva je situacija tamo? Pa, daleko bolje nego što je bila. Oni su na početku proizvodnje nama dovozili stvarno džubre od proizvoda. Ja koristim ovaj reč zato što je to stvarno reč, kad kažete džubre, adekvatne. Ne zato što sam ja ono što volim uličarski rečnik, nego je tako, ne možete naći adekvatniju reč. A oni su sada dosta unapredili svoju proizvodnju. I mi možemo samo da gledamo i da im zavedimo na tome i da probamo da naučimo nešto. Jer su išli u Italiju, radili su po italijanskim tim staklenicima, plastenicima, velikim proizvodnjama i doneli su tehnologiju nazad u Albaniju i dole na jugu Albanije. Vi imate ogromne zasade povrtarske kulture i tako da povrće proizvode u ogromnim količinama i kvalitetu. No, tako još možemo naći, iz Turske možemo naći. Iz Turske, da. I oni vode računa dosta. Da, oni dosta vode računa o kvalitetu, tako je. I ono što uvoze i što izvoze, tu se dosta drži do toga, stvarno. Tu nema, mislim, ja barem ono što sam vidio, stvarno nema greške. Dobro, i kada, evo, nabrojali smo sve što možemo naći u jednom, bilo kom trgovinskom lancu sada, umjesto naše pijace, kada biste morali da birate, gde biste kupili? Da li biste pre kupili u 4 popodne negde na pijaci ili u nekom trgovinskom lancu u 8 ujutru i u subotu? Nije važno. Šta je razlika te dve stvari? Trgovinski lanac i to u 4 popodne na pijaci? Nema razlike. Ima razlike, ali je zlo isto. Mislim, kako da ga objasnim? Ovdje dobijate u trgovinskom lancu kao kontrolisan proizvod koji dolazi do plastifikacije tog proizvoda, znači smanjujemo se vrednost minerala, vitamina, kroz tu proizvodnju, jer oni traže da bude, pa evo sad imate ovaj jedan trgovinski lanac kod nas, oni traže global gap. Global gap, to u principu da izvezete proizvod odavde, niko vam ne traži u Evropi, traže samo za Englesku. Hajde, objasnite našim gledalcima, ne znaju šta je Global Gap. Pa, to je jedan od najvećih sertifikata za kontrolu hrane, proizvodnju, izvoz i tako dalje. E sad, da bi došli do tako nečega, vi morate da celu tu proizvodnju uskladite sa tim svim industrijskim zahtevima, da je tako nazovem. Znači, a šta to znači? Pa jednostavno morate da dobijete proizvod koji je ujednačen, napumpan, ne znam ja, da bi imao boju kako treba da bi ga izvezli, da što manje imate otpada i tako dalje. Sve da bi došli do toga, vi morate da koristite hemije i hemije da bi došli do toga. S druge strane, sada se vratimo na ovo pijačno u 4 popodne, tu je problem sa higijenskim uslovima. E sada, šta ćete da odaberete od ta dva? Da li ovo što je higijenski, ne znamo kakav je, na pijaci svaka čast, ima i dobri, ali ne možete kontrolisati celu pijacu. Pogledajte samo jedna pijaca na bloku 44 koliko ima, pa ona stoji tamo i ceo dan i prođe njih, 300 njih se nakašlje i nakije pored toga i vi to sad treba da kupite. Nije zaštićeno, nije zatvoreno nekoj vitrini i tako da. Eto, sad da me pitate, stvarno težak je, pre bi iskreno, da se ne naljuti, ja mnogo volim pijacu i mnogo volim proizvođače koji se trude, ali u nekim tim situacijama, posle podnevnim, pre odem u market da kupim nego na pijacu, a iako sam favorizujem pijacu kao tako, jer je to proizvod koji... Dobro, sad neko ko vas gleda kaže, dobro, opraćemo to povrće i voće što je stajalo na pijacu. Svaka čast, neko pero. Ja ne mogu da kažem da sve može da se opere. Nije ni to. Prvo, ne možete da znate koliko njih je poštovalo tu kad nemate opet
Ovde kad kažete sertifikati, to je znači sledljivost prskanja, sledljivost svega, da li ste poštovala karenca svakog tog hemijskog preparata. S druge strane, ovde ne može, ono koliko sam vidio loših primjera, postajem skeptik da jednostavno, vi znate, imate i za paradajz za dozrevanje, imate sada hemije koja se u toku noći dozre. Znači, juče je bio zelen, kad treba da ide na pijacu, on odjednom postane crven. Mnogo ima stvari koje sad mogu da ih nabrem kao loše, a ne bih volao da zvučim tako, samo sam iz iskustva vidio mnogo toga loše. Znači, jednostavno, vi na pijaci, ako imate proizvođača sa kojim imate komunikaciju, često ste tamo, vi nećete imati problem. Ja pričam ovo sad onako da baš padnete s neba i ne znate gde, e onda šta će vam se desiti otprilike. Ali ako ste ušli, ako ste otvorili oči, edukovani ste malo, uđete u komunik, probate to što jedete, vidite kako je, otprilike ćete imati, znaćete šta jedete. E sada kada pričamo o higijeni, ipak moram da vas ispravim, zato što sam, evo, videla sam pre neko jutro vozeći se na posao kako ispred jednog poznatog lanca marketa, vozač spušta gajbu paradajza na ulicu i to je to. Bilo je ono vlažno i kišno vreme, dakle prošle nedelje, čini mi se. Tako da, eto, ako govorimo, ne možemo biti zaštićeni ni u marketu. Ja sam, evo, primjer mog dobavljača koji je meni dovozio sveže meso. Ja sam iz moje kancelarije snimao kako prepakuju iz kamiona u neki pick-up sveže polutke, pa su ubacili. Ali opet to su slučajevi tih pojedinaca koji ne vode račune i kad smo se čuli i sve, i onda sam zvao i tog direktora i rekao sam, to ne može tako. Plus, stali ste ovde nama svima na očigled da to radite. I onda on čovek, Bog zna kako se frapirao, što se to desilo, pa eto, kao sankcije. Kako nam odjednom, zapravo, kako je svih ovih godina se to radi, ovo sad o čemu mi govorimo, a to je da se ne pazi i na prevoz i na skladištenje hrane i higijena nam je negde i manje bitna. Kako je moguće da nam svih ovih godina, da nismo razmišljali o tome i da se zapravo i ne priča dovoljno o tome? Evo, ja ću vam dati jedan primer kako je došlo do toga. Ja sam radio u jednom trgovinskom lancu, jedan tu najvećih, nije bitno, i otvarali smo objekat u Zemunu. Novi objekat je bio, veliki, ne znam, 2000 kvadrata, nije bitno. Kod nas inspekcija je dolazila svaki dan. I to je u redu. Dolazili su da kontrolišu sve. Da li nam rade vitrine, da li nam svaki frižider, da li pišemo temperature, morate na svakih određeno vreme, imate ono tabelu, pa ko je zadužen za to, na svaki sat vremena upisuje temperaturu koliko je bilo u komori, pošto nema na kompjutersku, nego mora tako. I mi smo sve to prošli. Da bi ja posle 5 dana tog drilovanja od strane inspekcije išao ulicom gde je naš objekat, samo na drugom kraju, dolazim i staje ispred mene kamion sa svežim mesom, čovjek otvara vozač u onom prljavom modelu, baca polutku na pod gde je stao pre toga da bi mogo da je skine. Ne može da siđe da on skoči, kako da skoči, nema ni... E onda, sad pogledajte taj trenutak i ja sada gledam, znam šta su nam ovi pričali sve, da će nas kažnjavati za svaku onu glupost, za to što nismo upisali temperaturu, a on je posle toga u istoj toj ulici to uradio. I on to radi svaki dan tako i stovara meso. Nemoguće da ga niko nije vidio. I onda šta dobijamo na kraju? Potpuno jedan kolaps u svemu tome i ovo. Dobro, iako ga vidimo, evo konkretno ja sam videla neke nepravilnosti, slučaje, trebamo prijaviti kome? Veterinarskoj inspekciji? Pa trebalo bi veterinarskoj, ali oni već to treba da su obišli i da znaju. Nemoguće da oni nisu proverili kamion koji je potpuno prljav iznutra, da je da prljavije ne može, on je prljav iznutra nego s polja. I sada to treba mi da prijavimo kao građani. Da, ja se smijem iako nije smiješ, zaista. Ja sam šokiran zapravo sad, ali volim što govorite. Da, ali je to nemoguće da to ne vidi neki inspektor. Pa kako uđete u objekat, kod nas su, verujte mi, ispod burme vam zavuku onaj štapić da vam uzmu uzorke. Na mašini, na noževima, ne na nožu, nego na nožu gde je kod drške, tamo gde se hvata najviše bakterija, tu se uzimaju uzorci.
ne bili naši neku bakteriju da se naplati kazna zato što je to, bože moj, nije domaći lanac i ne znam ja šta. Pa onda šta to znači? Ovaj domaći ovdje može da stane i da gazi po poluci i onda je to domaći. Pa molim vas, to nije normalno. Što se hoćete da kažete? Pa ne, hoću da kažem da jednostavno mora ili zakon da bude za sve i da se kontroliše kompletno, onda možemo da dođemo do toga da pričamo o ravnopravnosti, onda o kvalitetu i ne znam ja, onda kad postavimo sve zajedno. Da li je do zakona ili do individualne odgovornosti? Do ljudi koji, tako je. Odgovornosti veterinarskih inspektora. Pa i pogotovo odgovornosti veterinarskih inspektora koji favorizuju onda s jedne strane. Znaju vrlo dobro kako se radi. Ja sam, mislim, video sam svojim očima, a onda s druge strane ovde kao ne vidite, kad prođete pored te, onda kao okrenem glavu i gledam na drugu stranu, pa mislim, nemojte to da pričamo, to nije realno onda ništa vi ne činite, taj što je dao pare, on je ugrozio još 5 mesara u celom tom naselju, od 5 možda dobri koji dobro rade. A ovo je ovdje možda je potplatio ili se znaju, su kumovi, šta ja znam kako već se završavaju te kombinacije, ali jednostavno onda to je na oči gled svih koji su prošli u tom trenutku stali za, jer on je stao, on je zaustavio saobraćaj, ja sam stao iza njega ne znajući da je to kamion klanica. I eto, mislim, kako dalje o čemu da pričamo dalje. Lepo je što kontrolišu ovako i što zavlače, sve je to super, ali isto tako treba da zavuku onda svima, ne da se, ovo je kao trgovinski lanac koji je ovakav, a ovo je mala radnja zato što je ona, ne, to nema, ne pije voda, iskreno, to što je mala radnja, pa baš zato treba da, ne da treba da otrovite nekoga, zato što ste mala, ono kao, svako treba da vodi računa i da se pridržava i taj HACCP nije bez veze i ima dobri stvari od tog HACCP-a, koliko god boli glava od njega, ali HACCP je taj standard koji daje bar elementarne, osnovne zdravstvene... U čemu je problem? Da li veterinarskih inspektora ima dovoljno? Pa ja mislim da nema. Nije ni problem, opet tu se dešava da tu nema dovoljno ljudi, pa pogledajte samo na uvozu, pa ceo zakon se izmenio zbog, to nije sad da kažemo sad ova vlast ili ovo. Ne, to se već godinama dešava isto. Jednostavno su ukinuli veterinarske inspektore, smanjili su broj. Vi sad imate uvoz dozvoljen, ako je isti proizvođač, isti kupac i sad prvi put se iskontroliše i onda može tako da ulazi 5, 6, 10 puta ako je ista sledljivost robe, bez kontrole. Neverovatno, stvarno neverovatno. Mislim, mi nismo tolika zemlja da ne možemo da iskontrolišemo, pa ne vozi se toliko robe da mi ne možemo da iskontrolišemo, šta se, pa nismo mi Rusija, pa i Rusija to, i Rusija ima sličan zakon i to se radi, pa te kad dobijete onu žutu etiketu, onda se kontroliše svaki uvoz, ali mi nismo Rusija, mislim, imamo dva maltene granična prelaza, nemamo i 100, dva bitna, pa mislim, prosto je. I opet se vraćamo na Rusiju i počeli smo zapravo vaše gostovanje sa tom temom, ali generalno kada govorimo o imidžu naše zemlje sada posle ove situacije, da li mislite da će Rusi imati strpljenja da se popravimo? Jer ovo nije prvi put, bilo je i sa voćem i sa povrćem i sa situacija prošle godine. Znate šta, ovo kad smo dobili tu crvenu i kad je zabrana u pitanju, zabrana je ozbiljna stvar, svejedno da li je privremena, znači da je bilo sitnih nepravilnosti, dobili bi žutu ovu etiketu i onda bi ih kontrolisali, opet svaki uvoz bi se kontrolisao. Vi kad dobijete zabranu, znači da ste nešto ozbiljno uradili loše. Mi se ne bavimo kao država, niko se ne bavi zaštitom domaćeg brenda. Kao naš brend, kako god se on zvao, vi u Italiji, ako ste napravili, toga sam bio svedok nekoliko puta, ako ste narušili, na primjer, mozzarella sir, pravili ste nešto loše, to sam baš gledao, vi u onom dnevniku, što ga mi zovemo dnevnik 2, u dnevniku ulaze karabinjere sa inspekcijom u tu proizvodnju i ta proizvodnja, tu se napravi tolika farsa oko toga da nikome ne pada na pamet da se bavi tim stvarima, jer ste takvi ste u nešto najsvetije kod njih, a to je nacionalni taj brend italijanski.
Mi nemamo ni blizu ni razmišljenja o tome, a kamo li da štitimo bilo šta. A opet se s druge strane hvalimo kako imamo dobru hranu i kako je to jedan od naših glavnih turističkih mamaca, jer prosto turisti dolaze zbog nas da bi dobro jeli. Ali da će se to održati samo od sebe, neće. Ne može samo od sebe ništa da se održi, mora neko to da vodi račun o tome, a mi ne vodimo. Samo što je narod, mi smo takvi, pa volimo da pravimo. Mi volimo količinu i onda ako negde dobijemo u tenjeru pola kilograma mesa, onda govorimo da je to dobro, a zapravo verovatno i nije. Govorili smo i prošli put i sada želim da govorimo o zakonu o bezbednosti hrane koji će se naći u Skupštini Srbije od septembra meseca, ili tako? Tako bi trebalo, tako su najavili, da. O kakvom zakonu je reč? Pa, vidite ovako, to je zakon o proizvodnji i prometu GMO-a. Da se dozvoli, znači, GMO kao takav, iako jedna stvar je jako bitna, da, na primjer, dotakli smo se i malo pre i Nemačke i tako dalje. Oni ne dozvoljavaju više da se GMO proizvodi i da se pravi, znači, promet i proizvodnje kao takav. Mi, i oni su posle toliko, 10-15 godina koliko su već radili sa takvom vrstom hrane, shvatili su da jednostavno nije dobar ni za narod, ni za zemlju gde se proizvodi takvo seme, takav patent, ne znam ni kako da ga nazovem, i rekli su mi to nećemo više, odnosno tu postoji problem i tako dalje, da su sada proizvođači, najveći proizvođači GMO-a napravili, to je kao delimično genetski modifikovana tehnika, znači tehnika delimično genetske modifikacije zrna. Da bi, zato što, na primjer, Nemačka traži da se obeleži GMO, a to proizvođačima ne odgovara koji su proizvođači GMO. Da bi oni sada pokušali da ih nekako ublaže celu priču, da ih omekšaju, onda su proizveli to seme koje samo 2/3 ili polovina je modifikovana na taj način genetskom modifikacijom, da bi ovi to prihvatili kao, eto, delimično, ipak nije toliko loš proizvod, nego ima kao neki balans između toga. To se sada razmatra o tome i to će, verovatno će prihvatiti kao takav, e, to će biti taj neki kompromis. Mi smo sve to zanemarili, mi sada prihvatamo zakon koji su oni prihvatili pre 10 godina. Ne gledajući uopšte šta se dešava na tržištu, uopšte niko ne vodi računa o tome. Mi ćemo, znači, da prihvatimo ono što su Poljaci tražili sada pre 2 godine, da se smanji taj uticaj GMO-a zbog videli su rezultati i tako dalje. I sada mi ni to ne vidimo. Ne vidimo ovo ništa. Mi prihvatamo ono što su oni prihvatili pre 10 godina, pa su videli da je to loše, pa sad traže nešto novo. Pa zašto bi mi neverovatno da niko ne vodi računa o rezultatima onoga što je već na tržištu se pokazalo kao loše. I sve pod izgovorom zbog učešća u svetskoj trgovinskoj organizaciji. Mi nemamo robu dovoljno za svetsku trgovinsku organizaciju. Mi smo potpisnici CEFTA, imamo rusko tržište, imamo tržište u okruženju. Pa samo CEFTA, to su zemlje centralne Evrope. Pa mi ne možemo zemlje centralne Evrope da snabdemo sa robom, mi nemamo toliko robe. Vi imate u Nemačkoj Rewe i Edeka, recimo, dva trgovinska lanca koji imaju preko 15.000 prodavnica samo u Nemačkoj. Preko 15.000. Znate koliko je 15.000 prodavnica? Malo pre ste rekli da nas pritiskaju da usvojimo taj zakon. Na koga mislite? Pa pritiskaju nas lobisti koji apsolutno njih baš briga šta će mi ovde da jedemo i tako dalje. To su samo sitni interesi, da bi se došlo do sitnih interesa, cela država će ovde da jede neko đubri. To ne može, to jednostavno morat će da se zaustavi. I ja verujem da će se sve više ljudi okrenuti. Malo ljudi je sada, dugo se pričalo o tome i ljudi su to prihvatili kao jednu mantru i kao priču. Ne shvatajući da je sada u stvari finiš cele te priče desetogodišnje. Jer mi smo ovdje imali, po opštinama su se opštine same, 16 opštine, mislim da ima, da ih je 16, to ću da kažem, da misli, da ne znam tačno koliki je broj, ali opština sama po sebi je napravila deklaraciju o zabrani proizvodnji i prometu GMO, bez obzira na državne institucije. Da bi se
na neki način tako zaštitili. Pa će i to sada da im se poništi kao ovaj, mogućnost da ne mogu opštine da se bave time, nego da to mora da ide jednostavno bez pravog razloga zašto to treba raditi. Mi, kad bi izgradili brend samo, nacionalni brend kroz tu organsku proizvodnju, mi bi imali tržišta gde god hoćemo. Pa pogledajte Austrije koja nam je preko puta tu, mi njih ne snabdevamo. Oni uvoze malinu iz Maroka. Evo sad sam bio pre mjesec dana u Salzburgu, ne možete da nađete kakav srpski proizvod. U Beču ga ima i to ovo Atlantic grupa što vozi, ali to su opet neke industrije, tu nema nikakvih naših proizvoda. Ima ta jedna polica i to je to. Mislim, toliko smo blizu, tako daleko sa njim. A bavimo se svetskom trgovinskom organizacijom. Kakva svetska trgovinska organizacija? Šta će to nama? Kome mi to da prodamo? Šta nam to govori? Da su nestručni ljudi u institucijama ili prosto... Plus to i... Ili prosto se samo gleda nečiji interes, da neko dobro zaradi. Ali nestručni ljudi su i postavljeni da bi došli do tog interesa. Da. To je početak tog kraja. Jer da su stručni ljudi postavljeni tu, pa oni bi ovo sve što ja pričam, ja bi trebao da sam, iz moje branše, samo tog ekonomska dela, ja bi trebao da sam laik za ovo. A onda vidite da ljudi jednostavno uopšte se ne uključuju u celu tu priču i ne znaju uopšte, odnosno prihvataju kao to tako mora. Ne mora. Nismo mi toliko mali da bi morali, sad kao mali smo, mi moramo da prihvatimo zato što će da nas, šta će da nas bombarduje zbog toga, mislim. Jednostavno, ako vi ne stavite za sebe, ne kažete da, to je moje, vi sami sebi ne štitite, pa normalno nikoga neće reći vaš proizvod je bolji od našeg. To ne ide tako. Ali kada kažete ljudi se ne uključuju, da li se dovoljno govori o ovoj temi u medijima po vama? Ne. To što se prave neke tribine, to su farse od tribina. Evo sad je bila skoro tribina, bila je i premijerka, bio je ovaj gospodin Nedimović i to su kao tribine. Gospodin Nedimović je ispričao nešto i rekao ja se izvinjavam, ja se nisam dobro organizovao i nemam pojma, sad mi ide neki, već sam se dogovorio s nekim i otišao čovjek sa pola tribine. A tribine je bezbednost hrane. Nisu se dotakli GMO-a, nisu se dotakli ničeg. To su mantre, priča se o nekim, kako da vam kaže, mi bi trebali, mi ćemo, možda ćemo i nekad ćemo i tako ćemo. Eto, to bukvalno sad što ja vama pričam, što harikiram, dolazi do toga da vi slušate neke ljude koji su odgovorni i koji odgovorno treba da stanu iza toga što rade. Oni nemaju nikakvo osjećaj odgovornosti. Nešto nemaju, nego moralno nemaju odgovornosti za to. A i u pojedinim medijima kada dolazi do prosto i priče o nekoj temi, samo se dolazi do tog jednostranog informisanja. To je da se govori samo o benefitima, ali ne i o onoj drugoj strani. Tako je, o onoj drugoj, tako je. Jeste. E sada, kada kažemo zakon o bezbednosti i hrane, kažem, koji će se naći u septembru u Skupštini Srbije, šta možemo uraditi do tada i šta građani treba da urade i šta svako od nas može da uradi? Ja mnogo sam ohrabren ovom organizacijom koja se bori za, recimo, očuvanje reka protiv, znači, ovaj mali hidroelektran. Oni su dokazali da i ti ljudi tako okupljeni oko jedne ideje, ne stranački, ne politički ofan, ne, jednostavno građanska inicijativa koja će da stane i da se pobuni. Treba dosta energije, treba dosta i pisanja i tako dalje, i legalnih tokova, znači treba se izboriti legalno sa tim. I pokazali su da su uspjeli da, evo sad su imali u Sanu je održao konferenciju, da su izvali da se razgovara, da se diskutuje o tome i došli su do toga da je zabranjena, znači zaustavljena je na nekoliko tih hidroelektrana, zaustavljena je izgradnja. Znači, to je način da jednostavno mora da se, da narod mora da se, znači građani moraju da se pobune protiv toga. Političari neće, jer svako tu ima neku svoju, kako god napravili su neku šemu i to sad ide po nekoj šemi, prosto došlo je do toga da jednostavno samo te građanske inicijative koje su čiste, nemaju nikakav interes u toj trgovini, mogu da kažu šta žele za svoju decu i za sebe. I da se edukuju oko toga i da okupe stručne ljude oko sebe, da li su oni političari, da li su ovo, nisu, ali jednostavno, takva jedna ekipa koja razume celu problematiku i zna šta priča i zna gde će da se obrati, gde će da svoj glas da podignu,
To je jedini po meni način od države, ne možemo očekivati, jer ona je ovo sve sprema da bi došli do toga, znači mora jednostavno drugačije nekako. Ne može se očekivati od sistema sam protiv sebe da, jer ovaj sistem je prešao one normalne neke parametre i više ne razmišlja o ni o čemu osim o novcu i o nekoj toj trgovini koja je za nas daleka i iluzorna i ne možemo uopšte doći do te trgovine, te veličine, pošto je to princip sada da se sve povećava, da se mala gazdinstva gase, pa da se to povećavaju te parcele, da bi to neka Eldahra, možda ko zna kada je, ko kupio, ili sad ih ne prodaje. Nisu ni oni ljudi krivi, oni kupe da im se šta prodaje, razumete? Ali su krivi oni koji to ne zašli. Sada, ukoliko se izglasa ovaj zakon, šta će se dogoditi? Pa, kako da vam kažem, ukoliko se izglasa, postaćemo tako kao Poljska. Jedna njiva za njih koju treba saditi to i prepakivati i opet slati nekoj trećoj zemlji. To što smo mi za njih samo jedna njiva, sad smo onako rasparčani pa im to nije zanimljivo, pa im je komplikovano da se sa svakim tu bore. Evo, skoro je bila jedna gospođa isto iz Evropske unije pa je pričala kako je neodrživo. Mala gazdinstva se ne održiva kao tako do 2 hektara, jer onda one ne možete, znate, da ih kao usmerite u proizvodnje, što je potpuni apsurd. Pa mi smo mala zemlja i mala gazdinstva, to je prosto prirodno da se bavimo tim. Daj Bože da su svi do 2 hektara i onda bi moglo da se napravi, ne svi, bukvalno oni koji rade kukuruz i ove povrtarske, njima treba više, ali mislim na ove prostije neke kulture. Pa jednostavno to bi bila zemlja gde bi svako došao, pa vi sad vidite, ja se opet prebacujem, ali se opet sećam priča jednog kolega iz Rusije kad mi je rekao u Belorusiju treba da odete da vidite kako izgleda Belorusija. Oni jesu takvi kako jesu. Kaže, tamo je sve zeleno, sve je, nema kakav gemilo, to je za njih terorizam. I u Rusiji su sada, gledajući Belorusiju, u Rusiji su isto to doneli kao zakon da se proizvođači GMO hrane svrstavaju u teroriste, u ljude koji žele loše narodu, razumete? Pa onda ako je Rusija, sad smo se vratili na onu priču koja je zemlja, eto, zaboravio sam Rusiju i Belorusiju. Pa onda ako vam Rusija tako jedna zemlja donese takav zakon, pa šta, o čemu dalje da pričamo? Sada dolazimo do zaključka da smo pre i tekako vodili računa o hrani, da sada manje vodimo računa, više vodimo računa o ceni. Da li je nemaština uticala na to da se prosto potrošači više i ne edukuju toliko? Jeste, i baš to. A opet, ne znajući da kupuju hranu koja je manje, znači da što je lošije kvaliteta, nego što nema toliko vrednosti ta hrana. I isprana je. Evo, samo te viršče od 169 dinara, u tim virščama nema mesa. Imaju hrskavice neke, imaju neki proteini, znači iz iste, ali ne meso. I onda, kad pogledate, da li bolje kupite neku hrenovku koja je, jer namjerno sam rekao hrenovke nema na tržištu, ne znam da li ste primetili, ima jedan proizvođač tu iz Zemuna, koji, zato što u hrenovku morate staviti juneće meso. I onda pogledajte kako se odjedna ta hrenovka je nestala i zbog cene, jer onda morate dati 300 dinara za takvu jednu viršču, a ovde ćete kao za 160-190 da kupite neku plastiku. Pa šta ste kupili? Pa bolje za 300 dinara pojedite 200 grama nego da kupujete kilo nečega što apsolutno nema nikakvog. To što sad ljudi ako moraju da napune stomak nečim, pa onda je besmisleno da pričamo o kvalitetu. Ali ima ljudi koji nisu toliko ugroženi, a opet po navici idu samo tako i kupuju kao jeftinije i tako dalje. Dobro, za kraj nas negde utešite. Ako možete. Zakon o bezbednosti hrane, dakle, osnovaće se pojedine građanske inicijative, to je jedina uteha, da. Ne bi li se sprečilo izglasavanje ovog zakona. Tako je, tako. I to je, mislim da je ne uteha, nego to će i ljude edukovati samim tim što će da se okupe oko jedne ideje. Mnogo više će se ta priča raširiti po meni, zato što to okupljanje, kako i u drugim zemljama bilo, oni su svojom tom unutrašnjom tom edukacijom o tom proizvodu širili priču o nekoj druge hrani koja nije. I onda je
to će biti taj pravi talas, ja se nadam da će tako da se dogodi, ja ću dati svoj doprinos i mase tih ljudi koji su iz struke, eto. I da će i naša televizija i naša emisija, i zvaćemo vas opet u goste da pričamo o ovoj temi, jer je ovo pitanje koje interesuje, odnosno tema svih nas. Mnogo vam hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, čuli ste Gorana Malčića iz Pokreta Dveri, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta opet u studiju, ostanite uz nas.